Dobar dan majstori moji, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo danas ćemo da odradimo recenziju ovih nogara Parksideovih. Pojavile su se u Lidlu prilično neočekivano, jel tako? Nisam ni znao da imaju to u ponudi. Negde oko 5000 dinara je komad bio, ja sam uzeo 2 komada. Zbog čega? Zbog toga što kada uparite 2 komada može čak da se napravi neki montažni radni sto. Ja ovo u principu zovem jarac. Ja imam ovaj stariji model gde imamo kao noge, pa ovaj centralni deo se po visini izvlači. Međutim, ovo bi trebalo da bude dosta praktičnija varijanta zbog toga što se pakuje na jako malo, a ima jako veliku nosivost. Nosivost je 600 kg po komadu. Znači, vi 2 komada kada uparite, oni imaju teoretski nosivost od 1200 kg, što je jako, jako mnogo. Omogućuju vam da na bilo kom terenu zapravo napravite radni sto. Sad, vidjet ćemo kako je to Parkside odradio. Ono što smo videli na kanalu je kako je Tough Built to odradio. Ovo je zapravo kopija tog Tough Builta, jeftinija. Vidjet ćemo da li se isplati ili ne. Po meni, Tough Built je tu vrhunski, zaista odradio posao. Vidjet ćemo kakav je Parkside. Uživajte. Pošto ne znam da li ćemo ih mi formirati kao 100, znači ovo je fora kada se ubace sa strane neke štafne, jel tako, pa se povežu, pa preko toga može da dođe radna površina, pa zapravo možete napraviti ovako kao radni sto. Evo, raspakao sam ovo, dolazi nam uputstvo za upotrebu, dolaze nam ova 2 dodatka koji stoje sa strane, znači za postavljanje tih recimo štafni, ako ćemo napraviti neku radnu površinu, one su znači brzo montirajuće, deluju sasvim solidno izrađene, ovo je dosta debeo čelik, radi se o čeliku debljine 2 mm okruglo, prahom je farbano, tako da to je sve ok. Sad, što se tiče samog ovog dela konstrukcije, u principu nije loše, solidno je. Sa gornje strane postavljeni su ovde abrazivi, to što ja kažem šmirgla, jel tako, da bi se izbeglo klizanje. Ovde nam je postavljena ručica sa gornje strane koja je za nošenje i koja se uvlači kada se ne koristi. Ono što ja ovde mogu da primetim, da ovi ovde komadi štrče u odnosu na konstrukciju, što ne bi smelo, zbog toga što će odbijati kada vi stavite na to neki radni komad, a to ne sme da se dešava. Evo vidite koja je situacija. Što se tiče sistema za izvlačenje nogara, on je odrađen tako da ovaj ovde taster pritisnete i otvarate noge i to je to. Sad, u tom otvorenom položaju noge prilično slobodno se kreću, nakon toga se noge otvaraju, ovako, ovde se blokiraju i što je dobro, ovde imate ovaj komad jedan čelika koji navučete preko, znači nema šanse da se same zatvore nikako. To je dobra stvar. Hajde da vidimo kako je odrađen ovaj sistem za promenu visine nogu. Znači ovde imamo jednu sigurnosnu kočnicu i ovde imamo radnu kočnicu koja nam zakoči nogare u određenom položaju i sad, znači, pritisnemo i izvučemo dokle nam je to potrebno. Ovo ide znači do neke pozicije 9, ne možete izvući skroz dok sa unutrašnje strane ovde ne pritisnete jednu kuglicu, onda možete da izvučete komplet nogar, jel tako? I evo vidite kako to izgleda. Generalno nogare su dobre, ovo je pocinkovano sve i debljina materijala je dobra. Kad kažem dobra, znači radi se o nekih 1,3 mm pocinkovanog čelika. Isto tako se vraćaju i nazad na mesto. Zaključavanje, kao što vidite, je gde metalni ovaj pin, ova kočnica, uleže unutra, upada u profil, nakon toga je potrebno da zaključate ovom sigurnosnom kočnicom i to je to. Na dnu se nalaze ove stope koje su obložene gumom, tako da ne bi trebalo da bude klizanja i guma mi deluje da je solidna, mogla je biti malo tvrđa, ali nema veze. Kad hoćemo da sklopimo, znači potrebno je da otvorimo kočnicu, pritisnemo ovo i poguramo na unutra. Ovaj ovde deo, ovu stopicu morate da okrenete na ovu stranu,
da se ona zakači tu i onda blokirate da biste mogli sve to opet nazad da spakujete. Tako da ceo taj generalno sistem ok, odrađuje posao, moglo je možda bude za nijansu intuitivnije i da ima malo manje luftova, da noge ne ispadaju dole, ovako, ali dobro, bože moj, jer prilično veliko opterećenje trpi ova ovde kočnica, tako da ne znam samo da li će tokom vremena tu se javiti problem na ovom delu i na ovom ovde delu, jer to su vam kočnice za jedne i za druge nogare. Hajde da vidimo kako ovo sada se rasklapa i sklapa zapravo. Znači, prvo ovo treba pritisnemo, ali za to nam trebaju dve ruke, jer je preveliki pritisak tu, pa neće samo da se oslobodi. Dobro, pritisnuli smo jednu stranu, pridržimo ovo, pritiskamo drugu. Evo ga, noge su izašle. Znači, otvaramo jednu, blokiramo ovako. Dobro. Da vidimo drugu stranu. Otvaramo i nju, blokiramo ovako. To je to. To je ok za sad. Sad je potrebno da otkačimo ove ovde sigurnosne i da izvučemo nogare. Prvo ću ga staviti u najniži položaj radni, da bismo njega izmerili. Evo ga. U najnižem radnom položaju visina iznosi, ovde kod mene neravan je pod, ali negde oko 60-60,5 cm. Na toj visini bočno ima malo mrdanja, ali to nije ništa strašno, napred-nazad jako stabilno. Ok. Sada ćemo izvući noge u najviši mogući položaj. Evo vidite sada recimo kad sklanjamo sa najvišeg položaja, znači ovako uvlačimo nogare, ali dobra stvar je što noge mogu da se izvuku bez pritiskanja ovoga. I evo ga. A ova ovde kuglica neće dozvoliti da vam noga skroz ispadne. Tako da to je dobro odrađeno i ovde se blokira. I to je to. U principu dobili smo ono što nam je trebalo. Sad zbog čega ova kočnica se mrdnula, ali nema veze. Ajde. Za sad sve stoji gde treba. I ovde sad imamo ovo bočno malo nestabilnosti. Što se tiče same izrade, obratite pažnju, recimo ovo ovde kako je uklopljeno, znači ovo ovde je ostalo da žvaće, to nije baš idealno, ne bi baš to trebalo tako izgleda, ali dobro, šta da radim. Što se tiče montaže ovih dodataka koji treba drže štafne da bismo mogli napravimo radnu površinu, prilično je lako, ubaci se samo ovde i to je to, nema šta. Vodite računa prilikom sklapanja ovoga, evo sada sam se uštinuo, jer ovde ovaj deo mali na ovom drugom komadu neće da naiđe kako treba, jednostavno ovo ovde ne želi da naiđe, pa ćemo morati malo da ga poguramo čekićem. Evo ga. Ovde ova kuglica zeza, ne radi, ova nogara sama ispada, ide napolje. O život, dobro. Da vidimo, to je to. Evo ovde sam postavio ova dva komada, ovaj jedan se malo više klima nego ovaj mi deluje stabilnije, a isto sam odradio na oba, tako da, eto, ima i tu malo razlike, ali dobro, nije strašno ništa. I znači, ovo je varijanta gde možete da stavite preko, ako je kratko nešto,
možete staviti, ako vam treba mala radna površina, stavite ovako neku OSB tablu i sad vi možete na tome lepo da šljakate, da radite. Ukoliko vam treba da je duža radna površina, onda ćete u ova ovde mesta ukrojiti od recimo fosne, ukrojit ćete pa ćete dobiti tako da vam bude ravno i da možete da spojite, da napravite koliko vam treba. 3 metra, 3 metra. Znači, sa te strane izvodljivo je da se prilagodi svakoj potrebi. Tu bi trebalo da upada fosna bez nekih velikih problema. Da, kada se obradi, ona u principu može tu da stane, jer evo, ovaj vamo drugi sam uspeo da uguram, znači i staje u principu fosna, ona dok se bude malo obradila, doći će se taman na debljinu da može da se ukroji od nje sve kako treba. I evo, sad ovde možete da vidite koliko mogu da budu korisne ove i ovakve, ovi i ovakvi jarci, odnosno ovakve nogare, gde vi možete bez problema napraviti radnu površinu bilo koje dimenzije, gde može to jako dobro da podnese teret i opterećenja, gde apsolutno to nije problem da one izguraju. Malo se one klate napred-nazad, ali znači bočno ne nikako. Tako da mislim da je upotrebljivo svakako. Mislim da je svakako upotrebljivo, ali opet ne mislim da je blizu uopšte Tough Builta. Po pitanju kvaliteta, po pitanju nekih detalja, jednostavno mislim da je Tough Built dosta u prednosti u odnosu na ovu izvedu Parkside-ovu. Ceo sistem montaže, pakovanja svega, sve to malkice drugačije. Evo sada nije mi teško, sada pošto mi je ovde i Tough Built, pokazat ću vam sada jednostavno da vidite kolika je razlika u celoj toj priči, gde vi kada krenete da raspakujete Tough Built, to se radi ovako i pritiskom na ovaj ovde drugi taster, ovako. Znači, gde vi nemate bojazan da će vas uštinuti. Znači, jednostavno, vrlo prosto i jednostavno se radi montaža, gde ovo funkcioniše ovako. Evo, nema tu mnogo filozofije i ono što je najlepše kod Tough Builta, što se isto tako i vraćaju i pakuju. Znači, manje se vremena gubi, izrada ne treba se priča o tome, znači, daleko bolja. Pogledajte ovo sada, pogledajte bočno. Znači, to je što se tiče Tough Builta. Pogledajte Parkside. Znači, napred, ok, bočno. A gledaj ovo. Znači, velika razlika. Slažem se, cenovno su različiti. Ovde, rekli smo, ovo štrči što sam vam pokazao, ova ručka za nošenje. Kod Tough Builta ništa ne štrči. Znači, ona je u ravni, čak je upuštena ispod da tokom eksploatacije da ne bi došlo do toga da štrči. Bočne držači ovih, ajde, nazvaćemo štafni, koje nam omogućuju da pravimo radni sto, ovde se ovako postavljaju. Ovde se prilagođavaju širini materijala i prilagođavaju se čak u jednom položaju i debljini. A opet se sve vrlo lako pakuje. Pogledajte kako je to Tough Built odradio. Znači, može ovde, može ovo, može da se spakuje skroz do kraja i da se zatvori. Znači, to je to.
Pritom, Tough Built vam još ima opciju i ovih ovde držača, gde vi možete da stavite ovde ovo. To Parkside nema, znači da biste mogli uspravno da radite neke rezove, ali ajde, nema veze, to za Parkside nije tolika ni mana. Tough Built ovde ima i ove nosače sa ove strane, gde vi i tu možete da nabacite neki komad materijala, pa da odradite šta vam je potrebno, jel tako? Tako da mislim da je dosta funkcionalniji Tough Built. Naravno, opet, kažem, ovo je kopija Tough Builta, ovo je original Tough Built, model C700, odlična jedna priča, ali dosta skuplja nego ovo. Jednostavno, vi kad vidite ovde materijali koji su upotrebljeni, drugačije. Jednostavno, sve to pokušava da imitira Tough Built, ali jednostavno nije to to. Nije to to. Evo, da ne bude. Evo. To je bio model C700, model C500 je jeftiniji model Tough Builta, opet je skuplji od Parkside-a, ali je malo manji, malo je znači drugačiji sa funkcijama, nema toliko funkcija, ali i on se otvara lagano. To i to. To i to. I to je to. I što se tiče stabilnosti, sad primetit ćete da je on niži od Parkside-a, ali pogledajte. Gledajte ovo. Znači, dosta čvršći. Sad će neko da se nađe pametan pa će kaže Gagi, ali nisu iste visine, sad ćemo i to da rešimo. Da ne bi bilo pritužbi, Gagi ih je doveo na istu visinu i da vidimo sad. Evo ga. Gledaj ovo. Znači, daleko čvršći, čak i najjeftiniji model Tough Builta u odnosu na Parkside. Ovaj model takođe posjeduje ovaj držač, ono što sam pokazao sa OSB tablom, recimo da je drži uspravno. I to je to. Pakovanje krajnje jednostavno. Znači, idemo ovo, ovo. I ovo ide unutra. I druga strana isto tako. Znači, pakuje se ovako. Unutra. I evo ga, Tough Built. Sad, koja strana ide prvo? Valjda ova. Mora ovde da se pritisne, da bi se ovo zablokiralo. I ista priča i ovde. Evo ga. I evo ga, Parkside. Šta sam pogrešno uradio? Evo ga, znači redosled nije naznačen, ali je bitan. I to je to. I evo ljudi moji, možemo napravimo i zaključak vezano za ove Parkside-ove noge, jarčeve, montažni sto, šta god hoćete da bude. U principu, da je upotrebljivo je. Cenovno je, ok, 5000 dinara komad, to mu dođe 42 evra, znači 84 evra dođe par. Makar je mene toliko koštalo.
Nije mi niko platio da snimam recenziju, niko ništa, znači ja kupio, ja snimam ovako kako hoću, s obzirom da neki ljudi uzmu pa krenu da mrse i pričaju gluposti. Generalno, da sam zadovoljan? Onako, da mi je Tough Build pao u ruke pre nego što je Parkside, ne bih uzimao sebi Parkside, uzeo bi Tough Build. Videli ste koja je razlika je prilično velika, jeste cenovno velika, ali kad kupuješ, kupi, brate. Za hobiste, ok izbor, mana je, kao što sam vam rekao, ovo ovde. Sistem pakovanja je mana, takođe. Stabilnost nije savršena, ali je pristojna. Ne možemo da kažemo da je valja. Pristojna je, ok je. Znači, sistem pakovanja je morao da bude bolji, ne da bude ovako osmišljen, da kažemo, sirotinski. A ako već postoje potrebe za radom na terenu i postoje potrebe za nečim boljim, ja bih ipak se preodlučio za Tough Build. Meni Tough Build deluje mnogo ozbiljnije od ovoga. Čak i ovaj model C550 mi je, recimo, ovo za hobiste sasvim jedna pristojna priča. Znači, ok, ovo mi je skroz ok. Dok za profesionalce, znači 700 radi posao ozbiljan, ozbiljno odrađena priča. Ko nije gledao recenziju Tough Build C500, C700 što sam snimao, neka pogleda, neka odgleda recenziju isto. Rekao sam verovatno više stvari u odvojenoj recenziji nego sad. Sve u svemu, suma sumarum, za hobistu nije loše, za neki ozbiljniji rad, za nekoga kome novac nije presudna stvar, nego da kupi dobru stvar, mislim da je bolja priča ovo drugo. Eto, to bi vam bila ova kratka recenzija o ovim nogarama. Odavno sam rekao da ću je snimiti, pa nikako. Ali eto, sada sam uhvatio vremena, pa hajde da vam pokažem da vidite kako to izgleda i da možete da procenite da li je to alat koji je za vas ili ne. Sve u svemu pristojno, ali ništa spektakularno. Vidimo se u nekoj sledećoj epizodi. Zapratite Zonu alata ovde, subscribe ako već niste, like ako vam se dopao video i bio vam koristan. Puno pozdrava od vašeg Agija. Ćao!